Ovo je za produkciju, kažem ovako. Ostaju 7 dana još, da. A? Da. Ma sprdaju se, bre. Ne, ne, bilo pismo sad. A bilo pismo za nominaciju. Prijatelj, ljudi. Hvala. Ne verujem ja da se... Ma da, bre. Janjo, i lako su rekli. Nominacije 100%. Ma lože, bre, priča. Mislim, dobro, možda ostanu. Ali baš će biti ljubomorna, iskreno. Ma ne boli ku, meni ovde top, samo da se ne pojavim. Ne, ne boli, hvala. Hoću da imam 3 obroka, mi se donesu. I da ne radim što. Ne mora da znači će drugih 7 rada imaju 3 obroka. Nema veze. I bolje mi je spavam tamo s 10 ljudi, nego ovde se 105 dobila. Ovaj, bebici mi kruka spremi neki danas. A? Radimo pila. Ko je pre pila? A od Unity. Ono da skura zove. A od njih? Da, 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 da. Sa brate. Bravo, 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 bravo. Ovom da imamo, šta je danas, petak, možemo za sutra. Evo, rekao pa bi se da ima nešto uopšte. To me ne interesuje, se snađe. Ne, šta mi je rekao, zato što, a ne, on je... A ima, bre, uzima ga. On je bio u prodav... Da, da. Ne, nije. A uzeo zbog te odore, bro. Pa, Teodora prsla. Gdje je Teodora? Prsla na, na njega. A brate, nije bilo da nije lošo na ovom gradu, znaš? Da. Zato on ja vidi. Samo im bežu mikrofon. Ja očekam da puste nastupe, pošto nisam igala pola. E, super ste bili, majke me. To ono... Ja sam i ja. Sasvim okej. Okay. Ne, ne ni odlično, ne ni lošo. Kao i mi. Sasvim ono, imali smo svi grede, ne može biti odlično niko ovde. Ma mene boli uvo. Nitno da se niste obrukali, da ste odradili sve kako... Mislim, a znaši da... koliko sam se ja umarao ovaj druž? Vidi. Ne, ja više zameram ovim muzičarima što su zakazali. A... Ne, a čuo sam Boža nešto da je... Napušen Stefan i napojao pesu. Ne, pa za onaj beži, ja ću kao. Ovo, vraćaj. To je rekao. Pa, u tom fazonu. Ne laži, jebo.